Logično pitanje. Bora Santana i Bane Čolak su u današnjem izdanju Amnezije ugostili Draganu Mitar, pa je njena majka poslala poruku. Da li dalje stojiš iza svih reči koje si uputila svom prijatelju iz spoljnog sveta i razjasni šta znači to da znaš da živi napolju s dečkom, glasilo je pitanje. Ne mogu reći da mi je prijatelj, već poznanik. Mi smo se napolju družili. Svađa juče počela oko nekog jastuka, danima je negativna energija u vazduhu. Prvi je započeo, čula sam mnogo uvreda od njega, dobio je povratnu. Toliko o njegovoj lojalnosti. On meni preti da će izneti nešto meni. Ja znam mnogo stvari u njemu, čim on progovori, progovaram i ja. Ja se otvaram ljudima koliko smatram da je dovoljno. Između njega i Ede je već danima netrpeljivost. On je meni rekao, nemoralna majko maloletnog deteta, Edo je čuo tu raspravu i došao. Ja ljudima ne pretim, šta bude biće, pas koji laje na Ueda, rekla je Dragana Mitar. Zatim je Bora Santana pročitao poruku koju je poslala Draganina majka Jadranka. Katastrofa je šta gledamo od takozvanih prijatelja. Saberite se, mama, u potpisu, rekao je Bora.